Šta ćeš tu? Malo hodati. Malo ćeš hodati? Sa dečkom? A poznaš ti tog dečka? A? Šta ćeš ti sad tu? A gle lijepe ružice. Šta je ovo? To je rupa. Da? Tu je bio veliko drvo pa su ga iskopali, sad je ostala samo rupa. Kužiš? Ne idi unutra, ne idi unutra. Zašto? A valjda je bilo staro i pokvareno. Hi! Ava! Ko te to zove, Ava? Ko te to zove? Ko je to? Čija je to babysitterica? Ne znaš? O, ljudi! Jurimo u parkić da vidimo gdje je ko. Koga tražimo? Maggie. I koga još? Emma. Ema. Ajde da vidimo, jesu li tu. Trzeba iść po pranie, synku. Przyjdziemy jeszcze tutaj. Zmienimy pranie i przyjdziemy, okej? Evo, tu je carstvo igralište za djecu. Danas i baš i nema previše djece, ali je zato ovo tu zelenilo šuma. Gumi. Ko je na gumi? Gledaj, na gumi su. Ko je na gumi? Gledaj. Pa vidim, pašće dole. Da. To nije lijepo, jel? Ko je pao sa gume? Ava. Kada? I šta je bilo? Plakala si se? Jedna je plasna. Čekaj, polako. Kud ideš sad? Unutra. Nutra ideš. Aha. I šta ćeš raditi nutra? Ja ću ova. Aha. A ko će te njihati? A? Ko će te njihati? Ja ću. A ko će te gurati? Ti. Dobro. Evo ga, idemo? Može?